Još jedna poruka iz razgovora da navodno nemate papire iz Zavoda za zaštitu prirode. Pa da, znate, to su klasične manipulacije ove grupe ljudi, jer jako je teško motivisati običan narod da protiv nečega da blokira javne saobraćajnice, da protiv nečega protestuje, ako misli da je to legalno. Onda vi izmislite da neki papir je sporan, ne bi li rekli da je sve to neregularno, i onda se motivišu ljudi da stoje na mostu i tako dalje i tako dalje. Znači, to je njihov koncept koji je već viđen u Rakiti, znači već je viđeno to izmišljenje nedostataka i tako dalje i tako dalje. Ja ih pozivam opet, nek pišu Zavodu za zaštitu prirode, ako je meni neki papir neregularan, oborit će mi građevinsku dozvolu 100%, znači nek pišu Zavodu za zaštitu prirode, to uopšte nije sporno, ali je problem kad se pale kuće, kad se demonstrira neka sila sa sekirama u rukama i kad se najavljuju neki snajperisti po brdima oko toplog dola. To je problem. Znači, da se piše, nek pišu slobodno i Zavod za zaštitu prirode i Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Ministarstvo zaštite životne sredine, koje isto dalo pozitivno rešenje za ovu lokaciju i tako dalje. Oni kažu da je dokaz da nemate sve papire to što nemate zaštitu policije. Pa, ne znam šta, ne znam kako da se ophodim prema tome. Znači, ja sam predao i zahtev za asistenciju policije, nisam još dobio odgovor, dobit ću ga verovatno, ali to nikako ne može da bude, da kažem, policija nije u obavezi da mene štiti, ali to može ako njihovi bezbednostni rizici pokažu da je moj život ugrožen, može da se desi da odredi asistenciju policije. Kao što smo svesni, ima tu problema kod te asistencije policije i na državnom nivou, kada Ministarstvo građevinarstva traži asistenciju pa ne dobije. Znači, nije to baš tako čista situacija oko asistencije policije, kao što oni misle da to ide po defoltu. Milan Stojanović, sa kojim sam razgovarao, rekao mi da vas potpuno razume. Očekuje da vi njih razumete i smatraju da onaj ko vam je davao papire treba da napravi ponovo novi neki odnos, proveru prema svemu do sada datom, i da se dozvole ne izdaju za Staru planinu. Pominje se novi uvid u sve to, pa tek nove dozvole, a da se vi obeštetite. Pa ja nemam problem sa tim, ja sam ih pisao i ministru Trivanu kada je pričao kako ne treba graditi elektrane na Staroj planini. Ja sam pisao ministru Trivanu i da se obeštetim, znači da mi se vrate sve pare koje sam uložio u ovu lokaciju, naravno, i izgubljena dobit, jer ja nisam radio ovo da bi radio nešto, nego da bi izgradio tu elektranu. Odgovoreno mi je da država para nema za takve postupke. Onda je on, ministar Trivan, je u jednoj emisiji rekao kako bi bilo dobro da se zamene lokacije, pošto ne može da se refundira ta šteta i izgubljena dobit. Ja sam 4 puta pisao ministru Trivanu i poslaću vam te dopise. Da? 4 puta smo pisali ministru Trivanu i nudili lokacije da se zamene. Znači, lokacije koje su po svim zakonima, po definisane prostornim planovima Republike Srbije, na kojima je postojao javni uvid. Niko nije pisao nikakve primetbe u vezi sa tim lokacijama. Znači, postojao je javni uvid i u postupku odluke o proceni utice na životnu sredinu. Niko se nije javio na to. Sad posle toga dolazi neki taj Milijan Stojanović i već ta grupa ljudi, počinju da štrajkuju. Znate šta, u ozbiljnim demokratijama ne bi mogli da stoje 15 minuta na mostu, ali dobro, to je sad neka druga stvar. Ne bi da komentarišem političke prilike u ovoj državi, ali znate, imali ste mogućnost da uložite i žalbu i u procesu do
ovaj, prostornog plana i u procesu procene utjece na životnu sredinu za ovu tipsku lokaciju, pa niste. Sad dolazite kada je sve gotovo.